tražiš li previše od mene? Da li je premnogo da juče u prepunom amfiteatru Filozofskog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici govorim o tebi pred studentima kojima ti nisi bio samo profesor, već su ti oni bili i duhovna deca. Danas su ovde mnogi tvoji kumovi, što naravno govori o tebi kao čoveku, ali oprosti mi što ću to reći, naše je kumstvo bilo više od toga. Mi se nikada nismo mimoišli i uvek smo išli istim putem. Ovde danas, kada bi ti mogao da ustaneš, da pogledaš, da vidiš ko je sve došao da te otprati, cela tvoja katedra za srpsku književnost i jezik, Jedinstvo, Radio Priština, Sremljenja, Narodna i Univerzitetska biblioteka, 40 onih pisaca, odnosno ono što je ostalo od onih 40 vitezova koji su krenuli onu čuvenu borbu. Ovde su tvoji rektori, dekani, prijatelji. Ovde su, što bi ti bilo veoma drago, duhovna čeda tvog oca Pajsija. Ovde smo, kume moj, da kažemo da si bio čovek, da si kao niko drugi pogružio se u pokajanje kao u vodu krštenja, da si kao niko drugi pred svoje upokojenje napisao pismo u kojem si svima oprostio. Dragi moji kume, ja znam gde bi ti danas voleo da budeš i gde bi voleo da budeš sahranjen. Došao je komad zemlje iz tvog dvorišta, iz tvojih rečana. I gle, tvoja te majka čeka tamo, a mi smo se okupili ovde znajući da ćeš se zagrliti sa njom i sa svima onima koji te čekaju u Carstvu Nebeskom. Oprosti i ti nama, neka je blagoslovena zemlja koja prima tvoje telo i neka da Gospod da se u Carstvu Nebeskom useli tvoja duša. Jelo Marije, radi bratije, umerše mu blagodavjaše Boga, sveši Gospod je otrosta svojego i koga počisja, nekla mu prekisja, osujetnik je mnogo strašnih vodi, jer i nje srodnici će i druzi se na tvoj.